pozdrav svima, dobro da došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan veoma zanimljiv zadatak koji ste nam poslali. Hvala puno na zadatku koji ste nam poslali. Uvek ćemo se truditi kad god je moguće da sve zadatke koje nam pošaljete, da ih uradimo i da ih izbacimo kao video lekcije na kanalu. E sad, pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, potrebno je da damo odgovor kako kada imamo više nekih brojeva i recimo da imamo neka tri broje, jedinicu, dvojku i trojku, kako njih možemo da grupišemo po dva elementa i da nađemo sve njihove kombinacije. Uglavnom se to radi tako što prvo uzmemo prvi i drugi element, to nam je prva kombinacija, onda uzmemo prvi i treći element, to nam je druga kombinacija i na kraju uzmemo drugi i treći element, to nam je treća kombinacija. I sad ostale kombinacije, još tri novih dobijemo tako što obraćemo redosled ova dva elementa, znači ovde će biti 2, 1, 1, 3, biće 3, 1, I imamo 2, 3, biće 3, 2. To isto ćemo raditi i ovde u ovom zadatku. Ajmo prvo da vidimo zadatak pod A, znači imamo cifre 0, 4, 5 i 7. Potrebno je da sastavimo sve trocifrene brojeve u kojima se svaka od tih cifara pojavljuje samo jednom i koji su deljivi sa pet. Šta bi značilo da je broj deljiv sa pet? Broj deljiv sa pet kada se završava sa nulom ili sa peticom. Dakle, prva kombinacija ovih brojeva će biti da se završava sa nulom, a druga kombinacija će biti da se završava sa peticom. Emo da vidimo šta se dešava u slučaju kad se završava sa nulom. Znači, nulu smo potrebili, ostaju nam brojevi 4, 5 i 7, koje moramo da smestimo ovako u ove dve kućice, tako da kažemo. Znači prva kombinacija je kao ovde što smo radili prvi i drugi element, dakle 4, 5, pa onda imamo prvi i treći element, dakle bit će 4, 7, 0. U ovom delu će svi ovi trocifreni prvi da se završavaju sa 0, da bi oni bili deljivi sa 5, zatim uzimamo drugi i treći, dakle bit će 5, 7, 0, i onda samo to obrćemo, znači ovde je bilo 4, 5, mi obrnemo, bude 5, 4, 4, 7, obrnemo, bude 7, 4, i imamo 5, 7, kada to obrnemo, bude 7, 5, 0. I dobijemo ovih šest brojeva koji su deljivi sa 5, zato što se završavaju sa 0. A koja je situacija kad se završavaju sa peticom? Pa opet, peticu smo potrebili, ostaju 0, 4 i 7, znači opet stavljamo 0 prvi, drugi, pa stavljamo prvi, treći, uvek će se ovi brojevi ovde završavati sa peticom, pa ćemo onda stavljati drugi, treći, znači biće 4, 7, 5, i onda samo to obrećemo, znači biće 4, 0, 5, biće 7, 0, 5 i biće 7, 4, 5. Valja primetiti ovde da ćemo ove dve kombinacije da predstavimo da poništimo jer to nisu trocifreni brojevi, brojevi ne mogu da počinju sa nulom, dakle ovaj broj 0, 4, 5 i 0, 7, 5 ne možemo da kažemo za njih da su pravilno definisani i napisani, tako da ovde imamo ovih 10 brojeva koji su deljivi sa 5, sa 6 imamo ove brojeve, imamo 6 brojeva koji su deljivi sa peticom, završavaju se sa nulom I imamo 4 brojeva koji su deljivi sa peticom, završavaju se sa 5. To je to što se tiče zadatka pod A. Zatim imamo zadatak pod b, kaže potrebno je da nađemo one brojeve koji su deljivi sa 4, da bi broj bio deljiv sa 4, potrebno je da njegov dvocifreni završetak bude deljiv sa 4. Dakle, koja je mogućnost da mi ovde imamo neke dvocifrene završetke koji su deljivi sa 4? Koje sve kombinacije brojeva imamo? Primemo pa kombinaciju možda se završa ovako na 04, 05, 07 može da se završava na 4, 5 ili 4, 7, može da se završava na 5, 7. Sad ćemo sve ovo da okrenemo i da dobijemo nove kombinacije. Može na 4, 0, na 5, 0, 7, 0, 5, 4, 7, 4 i 7, 5. Dakle, ovde imamo ogroman broj kombinacija koje smo dobili koristit će ova 4 broja i stavljajući ih da budu na poslednjim mestima u našem trocifrenom broju. I sad, ajmo da vidimo koji su tu brojevi deljivi sa 4. Deljivi su sa 4 oni koji se završavaju na 0,4, jer je 0,4 deljivo sa 4. 0,5 nije deljivo sa 4, ni 0,7, ni 45, ni 57, ni 47. 40 je deljivo sa 4, znači jer je taj dvocifreni završetak, dakle imamo koji je deljivo sa 4, 50 nije, 70 nije, 54 nije, 74 nije, i 75 nije. Znači dobijemo samo ove dve kombinacije prva, dakle da bi prvi bio deljiv sa 4, morat će da se završava ili sa 0, 4 ili sa 4, 0. I sad ako se završava na 0, 4, mi smo ove dve cifre, znači imali smo cifre 0, 4, 5, 7, Francuskoj se završava na 0,4, mi smo ove dve cifre upotrebili. Ostio nam samo da su potrebe ove cifre, znači prvo možemo da upotrebimo cifru 5, znači to će biti 5,04, a druga mogućnost je da upotrebimo cifru 7, znači to će biti broj 7,04. Slično je i u drugom primjeru upotrebili smo 4 i nulu, imamo peticu i sedmicu samo na raspolaganju, znači prvo ćemo da upotrebimo peticu, a onda ćemo da upotrebimo sedmicu i dobijemo ova četiri broja koji su deljivi sa 4. Zatim imamo zadatak pod C, opet imamo te cifre 0, 4, 5 i 7. Potrebno je da vidimo kada su deljive sa 6. Broj je deljiv sa 6 kada je istovremeno deljivi sa 2 i sa 3, jer 6 možemo napišemo kao 2 puta 3. Sad kad imamo ovako dvojku i trojku, uvek prvo gledamo kada je prvi deljiv sa 2. Pa će biti deljiv sa 2 kada je paran, odnosno kada se završava sa parnim brojem. Parni brojevi su 0, 2, 4, 6, 8, tako da mi možemo od sebi da dozvolimo da se taj broj završava sa 0, bit će paran i bit će deljiv sa 2, a možemo i sebi da damo mogućnost da se završava sa četvorkom. I sad opet imamo ove kombinacije ovih brojeva, dakle imamo ovde tri broja, želimo da ih smestimo u ove dve kolone da, da bi oni bili deljivi sa dva. Kasnije ćemo se baviti deljivošću sa tri. Znači, čim ima da se završava sa nulom, to bukvalno možemo da koristimo ovo gore, pošto ovde gore je bi bio ovaj isti slučaj, znači možemo samo prepišemo te preve, znači imamo 4, 5, 0, 4, 7, 0, 5, 7, 0, 5, 4, 0, 7, 4, 0, I 7, 5, 0. A ako se završava na 4, znači isto kombinujemo, imamo ovako prvi, drugi, prvi, treći, drugi, treći. I sad samo to obrećemo, znači bit će 5, 0, 4, 7, 0, 4, 7, 5, 4. E sad ovde smo našli kad su pravi deljivi sa 2, potrebno je da vidimo i kad su deljivi sa 3. Znači da bi oni bili deljivi sa 3, potrebno je da njihov zbir cifara bude deljiv sa 3. U ovom slučaju je to tačno kod ovog broja 4, 5, 0, jer je zbir cifara 4, 5 i 0 jednak 9, a 9 je deljiv sa 3. Znači prihvatam ovaj prvi, on je deljivi sa 3 i sa 2. Zbir cifara ovde je 11, 7 i 4 je 11. Taj broj nije deljiv sa trojkom, što onda imamo 5, 7, 0. 7 i 5 je 12, dakle zbir cifara je deljiv sa 3, to ovde imamo isto 5 i 4, to je deljivo, 7 i 4 je 11, nije, 7 i 5 je 12, to je deljivo. Ovde imamo 0, 5, 4, 0, 7, 4, to odbacujemo, broj ne može da počinje sa cifrom 0. Onda imamo 5, 7, 4, koliko je tu zbir cifara, 5 i 7, 12 i 4 i 16, 16 nije deljivo sa 3, znači ovaj broj nije deljiv ni sa 3, ujedno nije deljiv ni sa 6. Onda imamo 5, 0, 4, taj broj zbir fara je deljiv sa, zbirci cifara je 9, on je deljiv sa 3, dakle ovaj broj će biti deljiv sa 3, ujedno će biti deljiv sa 6, imamo 7 i 4 i 11, nije deljiv sa 3, 7 i 5, 12 i 4 i 16, nije deljiv sa 3, dakle ostaju nam samo ovih 5, pet brojeva da kažemo koje smo dobili da su deljivi ujedno sa dvojkom i sa trojkom, što znači da su deljivi sa šesticom. Utvrdili smo prvo kad su brojevi deljivi sa dva, pa onda nalazimo međutim brojevima sve one koji su deljivi sa tri i koje je ujedno deljivi sa dva i sa tri, deljivi sa šest. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!